Da, bila sam treća, pa zadovoljna sam generalno. Mogla sam mnogo bolje, pošto sam 2 sata pre toga trčala 200, gde sam se malo istrošila i nije bilo planirano da trčem 200, pa malo sam se tu iznervirala što moram. Na kraju sam trčala, znači, 200 i 100, pa zbog toga sam onako zadovoljna. Moglo je mnogo bolje, ali kako je, tako je.